Velika mi čast da razgovaram sa gospodinom Aleksandrom Bjelićem, generalnim direktorom MVP Workshop studija. Nekoliko pitanja za vas. Slušali smo odličan panel. A kako je moguće da mi imamo veliki priliv ljudi iz IT industrije u Srbiju, a sa druge strane u stvari manjak pravih kadrova? O čemu se tu u stvari radi? Ono što je važna stvar je da Srbija je prepoznata kao velika IT destinacija gde imamo jako kvalitetne kadrove. I ono što je još dobro, ako pogledate trendove, vidite da raste, znači prihod od IT-a i izvoz na kraju krajeva IT usluga i 13% GDP-a koji država Srbija ostvaruje od samog, da kažemo, IT-a. Samim tim povećava se broj poslova koje dobijemo. Da, postoji priliv IT stručnjaka u Srbiju i to je dobra stvar, prepoznato je kao dobro mesto za život, bezbedno, sigurno, gde možete sa platama koje IT ima da vrlo pristojno živite, a s druge strane broj poslova koji dolazi se povećava. Isto tako imamo i deo transformacije, menjaju se tehnologije, nekad su bile određene vrste tehnologija popularne, sad neke druge postoje popularne. Recimo sam blockchain, Srbija je prepoznata kao jedno od vodećih mesta u Evropi. Mi imamo preko 2.500 ljudi koji se bave blockchainom u Srbiji u raznim oblastima i preko 50-ak firmi, što je velika stvar za jednu zemlju kao što je Srbija. To je velika informacija, koja je zaista tako. A koji su to pozicije kojima oskudevamo, konkretno? Koja je to vrsta programera, IT stručnjaka, menadžera? Šta je to što nam nedostaje? A ono što nam nedostaje su par stvari. Prva stvar su sami developeri, količina developera kao takva. Drugo, nedostaju nam i određeni specifični projekti koje smo radili u smislu znanja i iskustva. Znate, nema puno ljudi u Srbiji koji su imali prilike da recimo radi na globalnom projektu na Amazonu koji zauzima 250 servera samo za jedan manji projekat ili zauzima ogromne količine podataka. Mi smo juče bili MVP je juče bio u Dubaju, radio za jednog klijenta, gde kad pogledamo šta su oni sve projektovali za taj svoj startup, to je veće od recimo infrastrukture omanjih banaka u Srbiji. Takvih ljudi nema previše. To su neke stvari koje nam trebaju globalni projekti. S druge strane, ipak imate iz Srbije velike kompanije, da ih sad ne imenujem u IT-u, koje su i u inostranstvu značajno prihvaćene. Neke od njih su dobile ogromne investicije koje se mere u desetinama miliona dolara. Imate, i to u proteklih godinu dana, pričamo o tome da u sred krize i stanja koje se dešava imate domaće IT kompanije kojima stranci kroz investicije daju desetine miliona dolara. To samo govori o tome da veruju u naš razvoj i da veruju u kvalitet ljudi koji su ovde. Sada nešto o čemu niste pričali na panelu, a to je utisci Web3 akademiji dosadašnji koje organizujete, odnosno u okviru projekta Odličan 3 sa super klastera Srbija inovira. Kakvi su vaši utisci do sada? Ja mislim da je najbolje da pitate učesnike. Možete se priključiti Discord grupi gde su oni i ono što ja vidim je da ogromna količina mladih ljudi je izuzetno zainteresovana. Preko 700 ljudi se bilo prijavilo da prolazi kroz Web3 akademiju. Ono što je važno, od 4, da kažemo, paralelna treka, od 4 smera, da kažemo, na toj akademiji, samo jedan je čisto programiranje. Ostali smerovi se tiču i produkt dizajna, tiču se produkt menadžmenta, tiču se nekih drugih stvari koji su izuzetno važni, koji mogu sutra biti preneti ne samo na Web3, mogu biti preneti u bilo koji drugi, da kažemo, softverski razvoj koji se tiče web tehnologija, primarno Web3, i mislim da su oni izuzetno zadovoljni. Mislim da podrška koju je USA dao za taj projekat je dala ogromnu inicijalnu kapislu kao i za ostale super klastere i mislim da ćemo videti rezultate vrlo brzo kako će to pomoći transformaciji. Šta mislite, da li je pravi moment za Srbiju i uopšte biznis svet u Srbiji u Web3, da investira u Web3 ekosistem? Pa ja mislim da je pravi moment bio pre 7 godina kada je to počinjeno, pa onda sledeći pravi moment je bio juče, a prvi sledeći pravi moment je danas. Samim tim verujem da kao što globalne svetske kompanije investiraju u Web3, a mi dosta radimo kao MVP, nama su svi klijenti, da kažem, iz inostranstva i velike Fortune 500 kompanije, oni svi investiraju. Možda čak nismo ni svesni ovde koliko se napolju investira, tako da mislim da inicijative koje je Vlada Republike Srbije na kraju krajeva donela da podrži IT svet i sektor za IT i preduzetništvo pri kabinetu premijera koji puno pomaže, doprinosi strašno. Mi smo recimo imali neke izazove gde određeni start-upovi s kojima radimo nisu mogli da dođu u Srbiju, što zbog vize, što zbog drugih stvari, gde smo u komunikaciji sa regulatornim telima i sa pravim institucijama uspeli da omogućimo da dođu. To je i priliv novca, i priliv znanja,
i na kraju krajeva mi ćemo kasnije za te buduće velike kompanije razvijati software. Sad možda jedno teško pitanje. Kad očekujete da će Web3 postati mainstream? To je odlično pitanje. Ima nešto što ja često govorim, pa mi kažu da to ne treba da kažem jer sam u Web3-u. Ja mislim da je do sada najveća količina novca koja se kreirala u Web3-u dolazila od open source-a, od community-a, od ovih, da kažemo, kriptovaluta i sve. U narednih 3 do 5 godina očekujem da će minimum 50-50 dolaziti od velikih korporacija, od enterprise-a koji izuzetno mnogo investiraju, da će i ova regulacija pokrenuti da velike kompanije to rade. Mainstream je već počeo. Mi možda još nismo svesni ovde, ali vi ste imali letos Reddit koji je onboardovo 3 miliona korisnika bez da im je rekao da je Web3. I mislim da će pravi uspeh Web3-a biti onog momenta kad mi ne kažemo da je to Web3, nego da je to za nas prosto normalna aplikacija koja u podršku ispod sebe ima Web3. Kao što danas vas ne interesuje kako tačno radi onaj server sa bazama podataka kada odete na Facebook, tako da ne treba da vas sutra interesuje. A već dolazimo do toga. Ja sam mentor u dosta akceleratora globalnih i tamo recimo startupi koji dolaze sa idejama, svi prikazuju na koji način će privesti korisnike da ni ne znaju da je Web3 u pozadini i to je prava stvar. Tako da za 3 do 5 godina očekujem da IHH bude mainstream. I pitanje za koje se nadam da ćete bar nagovestiti neki odgovore, to je što ima novo u MVP workshopu. Pa, hajde da kažemo, rekao sam da treba da sačekamo nešto, ali kreiramo jedan veliki novi projekat sa velikim prostorom koji bi trebao krajem marta da bude otvoren, pa hajde da ostavimo to da damo kolegama da objave ekskluzivu. Hvala vam. Hvala vam puno.